ne znam u čemu je razlika, ali eto, često mi se desi da mi budu oči crvene od umora, tako da tu ovo pomaže. Nisam otkrila mnogo pre, obzirom da još od detinjstva imam probleme sa grčevima u tetivama. Posebno kada, naprimjer, dugo hodam ili dugo stojim, kada sam umorna, znači, a posebno kada radim, tada grčevi u nogama, u listovima, ali najviše u tetivama, stiju iz klopova i stopala. Ja ne mogu da vam opišem koji je to bol i obično me probudi usred noći. Dođe mi da zabodem nešto sebi u nogu. Jer ja sam to očigledno nasledila od mog tate i on je imao problem sa krčenjem mišića i to bukvalno možete da vidite. Znači, ogroman bol koji je neistrživ. Znači, verovatno znate vi koji imate problem sa grčevima. Dakle, ja za to koristim magnezijum i to najčešće ovaj u prahu. Nekako mislim da se on najbolje resorbuje brzo u organizam, zato što samo sipate na jezik i rastopi se, jel, pomoću pljuvačke i jednostavno vrlo je lak za upotrebu u tom smislu. E sad, ja sam koristila uglavnom pre onaj sniženju za 200 i nešto dinara. Ne znam koja je razlika, vidjet ću. Ovo je magnezijum 400 plus B kompleks. Ne sviđa mi se baš ukus. Ali šta je tu je. Prošla sam prilično jeftino, pa ne mogu da se žalim. Nadam se samo da neću osjetiti razliku u efikasnosti. Jer kada koristim magnezijum, zaista koliko god da sam umorna, ne javljaju mi se grčevi. Naravno, ako to radim redovno, svaki dan po jedna kesica.
scenu stupa ovaj kolagen koji bi trebao da podstiče proizvodnju kolagena ili da nadomešćuje nedostatak kolagena u koži. Znate.
Okay.
kalcijum i magnezijum. Zatim sadrži još neke vrste jedinstvenih alkaloida. Zaista jedna jako, jako, kako bih rekla, jedan čudotvorni prah. I zato ga ne treba puno, ali ja sam uzimala prvu DM-u u kuti, neka 200 grama, mislim, ali ona dosta skupa. Ova je malo jeftinija i nju sam uzela u zdravoj hrani. Uživali.